Veliki pozdrav svima i dobrodošli u ovaj video. Danas ćemo da preslušamo po prvi put, to jest ja ću preslušati po prvi put pesme za naš izbor za pesmu Eurovizije. To jest pesmu koju ćemo mi poslati u Italiju. Pre neki dan sam video Oliveru Kovačević na TV-u i rekla je da se organizuje festival, znači neće biti Beovizija, nego će biti nešto novo, ali opet će biti dve polufinalne večeri i to je super jer onda ovaj video neće trajati kao gladna godina. Prvi video će biti za prvu polufinalnu večer, drugi video za drugo polufinalno večer. Tako da, kako ne bi bilo kršenje autorskih prava, kad budem počeo da slušam pesme, ja ću staviti pauzu, pa ću vas onda opet uključiti, malo komentarisati, vidjet ćete. Da, kako bi sve bilo regularno, naše eurovizijske slušalice su tu i idemo. Sanja Bogosavljević, Priđi mi. Prva pesma. Sviđa mi se, ima taj neki zvuk 80-ih, neka Marina Perazić, Denis, nešto, tako nešto, sviđa mi se, ne verujem da je pobednička, ali da je hitična, jeste i baš je dobra i mislim da će biti slušana ovog leta, zato što ima to nešto i baš je onako, baš je optimistična. Druga pesma, Vis Limunada, pesma ljubavi. Ova pesma traje koliko je Rock Me Baby, ali za razliku od Rock Me Baby, ova pesma traje kao gladna godina. Naravno, svi su pobednici koji učestvuju ovde, ali imam svak pravo da kaže ono što misli. Mislim, ovo je Makarska 68. Ovo bi bio takav hit na nekim radnim akcijama iz tog perioda. Ovo nije hit komentar. Treća pesma, Zorija. Zorija. Yeah. Sva bol ovog sveta. Jaaa. Znači, ne. Nikako. Bojana Mašković, dama. Ova pesma je obećavala na početku i baš je obećavala i onda sam nekako posle 30 sekundi slušanja ove pesme došao u iskušenje da idem da kuvam kafu. Boris Subotić, Vrati mi. Šta mi ljudi, dajte neke veselije pesme. Okej. Okay. Interesantno, lepa je pesma, nema ono nešto, ali je lepa pesma. Ivona, znam. Hmm.
Ok, sad ide engleski, znači naša pesma bi trebala da je na našem jeziku, ali evo, znam da me voliš, nešto, nešto, onda, znači, ova pesma ima isti problem kao ono dama, znači, se zvala dama, jeste, znači, obećavala je u početku, i onda se ništa ne dešava, evo sad posljednjih 30 sekundi je kao bilo. Bane Lalić i MVP. Tu gde ljubav ne postoji mrak. Znači, ova pesma... U stvari sve pesme... Tu... E sad drugo je što je ova pesma aranžirana, spremljena, donešena, drugačije, pa ono kao bolje, zanimljivije zvuči, međutim isto se ništa ne dešava, kako je počela, tako se i završava. Ništa ono kao Angelolina Origami. Okej. Okay. Fingers crossed. Ovo je znači, takva je Rumunija 2006. ili tako nešto. Što ne znači da je loše, nek samo da je ono... Ali dobro je ono za radio, hitično je. To je bila Angelina. A sad idemo ona... Ana Stanić? Za 20-30 nekih godina, ako te shodnik vremena. Iskreno, nemam pojma šta joj je ovo trebalo. Zašto, Ana? Zašto? Sledeća je Julija. Brzina, dok stojim pored tebe, ne, bankina, popili su krivinu, brzinu, krivinu, bankinu, ego trip. Aca Lukas. Otkud Aca Lukas pomogu? Ko čemu Aca Lukas o predoziranju? Nije ovo ni hate komentar, svi su pobjednici. Idemo sledeće. Constructa in corpore sano. Corpore. Ali onda sam rekao corpore. Koja je tajna zdrave kose? To i mene zanima. Ovo mi se sviđa. Jo, meni je ovo jako dobro. Može. I šta ćemo sad? Meni je ovo jako dobro. Igor Simić, to nisam ja. Neka balada. Ne. Nunca me voy a decir no. Igore, tražimo pesmu za Euroviziju. To nisi ti. I'm sorry. Mia Blanco. Rumunija.
Ali ovo je i Go Go Rasputin. Tri minuta čekaš da se nešto desi i ništa se ne desi, ali je radijska pesma. Jelena Pajić, to mi zvuči poznato, Pogledi. Ja sam otišla rekom. Svi su pobednici. Otišao si duša moja. Ja inače jako volim Biberoni, uvek imaju neku cool pesmu. Otišao si, plakala sam, pa sam prestala. 2 godine i 6 dana. E, ovo se zove emocija. Ove godine malko ste podbacili, dragi moji Biber, mnogo sam više očekivao od vas. Ali je, okej, okay, početak je... Marija Mikić, ljubav ne inspiri... Ne, ljubav me inspiriše. Osjećam inspiraciju, dolazi. Dođi. Lepa pesma, mislim, od ponuđenih. Da je ljubav moja bila važna tebi, ti me ostavio ne bi. Koja lirika? Lift! Drama! Drama! Grad! Poslednji put kad sam navio za ovako neku pesmu, pesma je završila poslednja u polufinalu. Ajme. Ajme. Šta je sad? Nešto sam pogrešno pritisnuo. U principu nisam ništa loše pritisnuo, nego je to bilo 18 pesama koje je RTS predvideo za prvo polu. Dakle, kada čujete neke nepredviđene zvukove, znači da u najkraćem mogućem roku slijedi nešto neočekivano i nepredviđeno, tipa nemate više baterije. Preslušali smo 18 pesama za 18 pesama za prvo polufinalno veče. Pesme za Euroviziju 22. Pa, svi su pobednici. Šta ja znam? Recimo ova Sanja Bogosavljević, to je ona prva pesma što liči na Marinu Perazić. To mi je ostalo onako da je interesantno. Ovo je Boris, on traži nešto, vrati mi. To se sjećam da sam nešto komentarisao. Bane Lalić, MVP, to je dobro aranžirano. Angelina, to je interesantno. Ana Stanić, zato što je Ana Stanić, ali je realno pesma. Ana, zašto? Julija Bešana, Brzina, Bankina, to je to? Ne. Konstrakta. Zdrava kosa, koža da se ne peruta, kakav hit. Mia Blanco, to mi
Dobro, pa onako. Biber, Biber. I Marija Mikić. Ima pesama koje su ono pevljive i to, ali ništa ono kao wow. Tako da trebalo je malo više još raditi, malo se potruditi. Ali svi su pobednici. Da. Pa nadam se da ima još dobrih pesama u onom drugom polufinalu, zato što mi za sad ništa ne zvuči, ono kao wow, daj da slušamo ovo na repeat, što bi se reklo. Ne znam, šta vi mislite? Napišite mi u komentarima. Ukoliko vam se svidio ovaj video, lajkujte, ukoliko vam se nije svidio, dislajkujte, naravno, pretplatite se na kanal ako se još niste pretplatili. Da, toliko sad. Pozdrav!